Ugovorna okružna privredna komora Pirot kao i prethodne i ove godine svoje aktivnosti prilagođava aktualnoj epidemiološkoj situaciji. Prema rečima Dragana Kostića, predsednika komore, prate se aktivnosti privredne komore Srbije, a u narednom periodu gledeće da svoje programe usmere ka međunarodnim fondovima. Kao i svi, mi radimo putem elektronike, putem webinara, to se dosta dobro razvilo. Pratimo sve ono što radi komora Srbije, s njima imamo potpisan ugovor preko regionalne kancelarije u Nišu. Sve aktivnosti koje oni rade, mi to sprovodimo na terenu. Planiramo ove godine da se više okrenemo o međunarodnim fondovima, kako se oni otvaraju, da apliciramo za različite podrške koje oni daju. Skoro smo imali ideju i mislim, vidjet ćemo da je realizujemo, da svim onima koji smo potpisali ugovor saradnji, a to je isto u zemljama Zapadnog Balkana i u Srbiji, da uradimo jednu specijalnu platformu koja bi omogućila da prenese iskustva šta su ekonomije, šta su države, a šta i pojedina privredna društva radila u vreme korone, kakvi su imali rezultate u toj borbi i šta je primer dobre prakse za to. Kako dodaje Kostić, u narednom periodu u planu je organizovanje obuke za zavarivače. Što se tiče obuka koje radimo, u pripremi smo za obuku zavarivača. Mislimo da je to veoma aktualno i sada su potrebni, a bit će veoma potrebni kada se pojave radovi koji naročito traže atestirane zavarivače. U ovom trenutku ćemo potražiti da vidimo naše članice koliko imaju potrebe za tim, a onda i organizovati s jednom francuskom kompanijom obuku u Pirotu, ne u Beogradu, gde se tradicionalno vrši za atestirane varioce. Nedavno je u izdanju komore objavljen zbornik radova sa četvrte međunarodne naučno-stručne konferencije koji se može naći u štampanom i digitalnom izdanju.